Pa nema šta, mislim da je Cvele dosta toga rekao, u stvari sve je rekao, da je 8 meseci, teških 8 meseci iza nas, da smo prošli tih 6, u stvari 4 utakmice i još 2 su nam ostale, da nemamo sutra pravo na kiks, da stanje na tabeli kako jeste uopšte ne mora da znači, jer Poljaci su isto u nekoj maloj tranziciji s novim selektorom, novim igračima koji su verovatno dosta motivisani, ali da mi imamo problema, da smo par igrača povređeno, jeste, ali moj apel neki igračima koji će sutra da izađu na teren i možda da koji će morati da zamene Šeleta Iliju, da će imati veliku odgovornost prema nama i prema sebi i da moraju da budu svesni te odgovornosti i da nemaju čega da se plaše ni boje, nego da preuzmu tu odgovornost i da je ova naša kuća ovde i da sutra očekujemo pobedu i plasman u Hrvatsku.